Dragi gledalci, da li ste čuli za gospodina Branka Cebalovića? Ako niste, čućete. Upravo sada. Naime, danas imam zaista veliko zadovoljstvo da predstavim još jednog pisca, odnosno pesnika, možemo tako reći. Knjiga se zove Suze. Mene malo plaši, sad pomislim da nije previše tužno možda, ali pričat ćemo o tome. Branko Cebalović je sa nama i krećemo u predstavljanje njegove knjige. Branko, hvala puno na vremenu. Hvala vam na pozivu. Za nas i za naše gledalce. U ove vruće dane nije lako doći, a pogotovo iz Vrbasa, mislim. Ali mogu vam reći jednu stvar. Vrbas se meni jako dopada, jer često u Dunavskom popodnevu imamo prilog iz Vrbasa vezan za kulturu. Jako aktivna scena, biblioteka Danilo Kiš, kulturni centar. Ko bi rekao da tamo ima puno pesnika. Ali evo jednog pravog pesnika među nama. Dobrodošli kod nas i hvala vam na vremenu koje ste odvojili za nas. Prvo, hvala vam na pozivu i bolje vas našao. Pozdrav i vama i vašim gledalcima. U pravu ste upravo to. Čak i Gustav Krklac rekao da je Vrbas Olimp u ravnici. A u pravu ste, vrlo je aktivno, ima dosta pored i pisaca, ima dosta i bendova i ničim izazvan koji je sada popularan i veliki prezir koji je popularan već godinama, kao i muzika poludelih ko šta voli. Tako da sam ponosan i mnogi moji prijatelji su već nagrađivani pesnici koji su mi pomagali, tako da slažem se u potpunosti sa vama. A sad ću reći nešto i gledalcima. Ja sam dugo radio u Vrbasu. Moj prvi ozbiljan posao je vezan za Vrbas. Ne moram sad reći u kojoj se firmi radi. Velika firma i najveća kod nas što se tiče te branše. Ali uvek mi je drago da dođem u Vrbas, da setim Vrbasa. Branko, ajde da kažemo za početak, odakle ideja za pisanje? Da li je to poteklo iz osnovne škole, obične srednje škole? Pa da dođem i do suza. Pa pazite, da budem iskren, od uvek sam imao sklonosti ka nekoj vrsti umetnosti. I pokušavao sam nekako kanališem svoje osjećanje kroz pisanu reč, ali da budem iskren, kao što ćete vidjeti, ta zbirka je posvećena mojoj rođenoj sestri. I sve što sam napisao tu, sam napisao iz srca i ona je meni rekla ti treba da budeš pesnik, ja nisam uopšte verovao u to. I kada sam počinjao da pišem, s obzirom kao što sam pomenuo, dosta mojih prijatelja su pesnici, ja sam mislio da treba da se piše na takav način, prosto nisam znao, mislio sam da to tako treba, to ni ništa nije ličilo. I onda sam pokušao da nađem neki sopstveni stil da pišem onako kako ja znam. Međutim, ja se bavio tim pisanjem i svojevremeno sam, radeći jedan od posla, upoznao jednu moju vrlu prijateljicu Maju Vujin, koja mi je govorila, stalno ti to treba da obiješ, treba da pobiješ. Pozdravljam ovo prilikom, zahvaljujem se na tome sada. I ona je rekla, ti to moraš da obiješ, moraš, moraš. I ta ideja meni je nekog sinula u glavi, ali ja ništa nisam znao o tome, da budem iskren. Veoma je neafirmisanim autorima teško doći do prve knjige, generalno da se ona objavi. I imao sam tu privilegiju da i također sarađujem sa mojom vrlom prijateljicom, koja je recenzentkinja na knjizi, moja draga prijateljica Mirela Đukanović, koju mnogo volim i poštujem. Ona je već bila recenzent nekim piscima i zajedničkim snagama smo mi to uspeli. Međutim, ono što je bilo zanimljivo u tom trenutku, to je bilo negde prošle godine, nijedna izdavačka kuća nije primala nove autore. I ja se, pravo da kažem, nisam znao šta ću i tako sam nekako išao po internetu, nisam mogao da spavam i naišao sam na izdavačku kuću Beseni. Tako se poklopilo i ja sam rekao, ajde da proverim. I oni su imaju ediciju Mezanin, u kojoj je izašla ta knjiga, koja pomaže neafirmisanim autorima nekoj vrsti kojim finansiranja koprodukcije da dođu što lakše do tog svog prvog izdanja. S tim da se pošalje rukopis i urednik u roku od nedelju dana se javi. Urednik je inače naš poznati pisac Goran Stojičić, kao autor bestsellera Besani i Besani 2. On mene odmah sutradan nazvao i rekao i kaže, to je toliko autentično, mi želimo da ponudimo našim čitaocima sve, niko ne piše kao ti, mi ja hoću ovo da izdam. To je bio jedan od najsrećnijih dana u mom životu, jer je bila neka vrsta potvrde da to vredi. Tako je. I preporučujem svima ko želi, ko se premišlja da se obrati u izdavačkoj kući Besani, to je edicija Mezanin, jer stvarno mnogo lakše može da se dođe do objave te prve knjige. Tako da smo zajedničkim snagama, oni su radili i dizajn, uz naravno moju neku pomoć i sugestije i sve prelom štampe i tako dalje.
i uradili su jednu kampanju online, tako da zaista sam i zahvalan Goranu Stojčiću i celoj izdavačkoj kući Besani i naravno posebna zahvalnost, jel, da nije bilo moje sestre ne bi ni pisao, da nije bilo moje drugarice Maje ja ne bi ni došao na ideju, a da nije bilo moje drugarice Mirele ne bih uopšte došao do ovde. Takođe bih se zahvalio mojoj porodici, mom bratu i mojim roditeljima i njegovoj bratovoj porodici, zato što u tim momentima veoma je teško nešto tako lično podeliti sa svetom. Pogotovo ne znate da li će se svima svideti. Dajete negde, ogoljujete sebe i što su mi dali snagu negde i podršku da istrajem u tome. Jer je to bio neki moj san. Ja sam rekao, ne moram više ni jedan stih da napišem i ukradim druge knjize, ali kad je jedna izašla, to je neki moj mini mali san da uspem eto, da kažem da sam nešto ostvario. Tako da sam veoma zadovoljen i srećen zbog toga. To je izuzetna stvar i podstrek. Znate šta, mislim, ja bih rekao ovako, ne postoje male i velike knjige. Ova knjiga je jako lepog formata, moram reći. Jeste. Zgodno je da se ponese. Jeste, jeste. A slažem se za otvit samo tako. Da, pa jeste. I to sam sad baš i ja primetio. Ono što je dobro, upravo što je takva i što je ta poezija kao kratka forma, uvek se čovjek njoj može vraćati. I mislim da je zaista nekako pun pogodak. Nije, da kažem, velika, nije nametljiva i nekako mislim da i u tom delu oslikava mene, jer nešto ne vidim sebe kao nekog nametljivog čoveka. Tako da, Jel mogu ja da izaberem jednu pesmu? Naravno, kako da ne. Evo, otvorio mi se, svidio mi se naslov Tamo vamo. Izvolite. Hoćete ja da pročitam ili vi slobodno, kako god želite? Kako vi hoćete, vi. Ajde, ja bi da vi. Ajde, ako vi želite, ajde, može. Mogu bi, ja se nekad se takmiču u recitiranju, ali ne bi sada da ukradem vreme vama. Evo, to je pesma Tamo vamo. Ti bi tamo, misliš da je lepše nego ovamo. A možda je tamo baš ovamo. A kako znaš kad nikad nisi bio tamo? Nemoj ići tamo. Kudi kamo je bolje vamo. Jer kad odeš tamo, zaboravit ćeš gde je ovamo. Tako nećeš biti ni tamo, ni vamo. Zato pazi, jer u životu nema tamo vamo. Odlična stvar. Mene sad to prvo asocira, a stvarno je prvi put sad srećen s tom pesmom, na poruku za ono odlazak u inostranstvo. Sada to? I ima i to. Između ostalog. Jeste, to je jedna i bila u tom periodu kada je ova knjiga nastajala, ja sam bio mlađi i dosta mojih drugara je odlazilo. Ne samo trbuhom za kruhom, već i za nekim, i što se tiče školovanja i neke karijere i tako dalje. A iz druge strane jeste jedno mesto čoveka generalno u nekom sveopštem smislu nalaženja, kako kažem, svog mesta pod kapom nebeskom. Tako da, jer da kažem nekako, ja sam odrastao 90-ih, svi znamo kakve su bile i mi smo dosta bili zbunjeni. Što kaže jedan moj prijatelj, promenio sam tri države, nisam prošao 50 km. Ali naravno nisam ovom voljom, niko ništa, nego prosto tako se desilo. I tako da je to jedna vrsta zbunjenosti i ima jedan taj moment odlazak ljudi za nekim boljim životom, uslovno rečeno. Ali uvek mislim da čovjek, ako je pravi, on će stvoriti tu gde jeste svoj mikrokosmos i bit ćemo. Jer Seneka je rekao, kaže, ako čovjek nije zadovoljan sa njim što trenutno ima, neće biti zadovoljan da je ceo svet njegov. Možda sam malo parafrazirao, ali mislim da je to zaista tačno. I to je dobra poruka, jer moramo pronaći mir u sebi, a egzistencija, ako je vezan za to, sad smo malo skrenuli, možda se manje teme, ali u svakom slučaju, egzistencija je vezana za neke osnovne stvari, a osnovne stvari uvek imamo. Reci, tako je. E sad, ja bih vas pitao zapravo sljedeće. Zašto se knjiga zove Suze? To je obavezno pitanje. Pa, evo, na kraju možemo pročitati tu naslovnu pesmu koja će i reći, ali iz jednog prostog razloga, zato što, kako sam napisao u tom nekom uvodnom delu, inspirisan setom i tugom, a u potrazi za nezdušću za vas stvorio Branko Cebalović, tako i stoji. Zato što, valjda kao i svi ljudi, ja sam u jednom periodu, da kažem, borio malo sa anksioznošću i depresijom. I dosta je bilo tu suza. I shvatio sam da suze nisu slabost, da su suze blagoslovi, da je to snaga da čovjek sam sebi prizna da je slab. I da ga nije sramota što je slab. Pogotovo, evo vi ste, mi muškarci, nama se to nekako ne dozvoljava. Da, ali zašto ne? Suze su lek po meni. Tako je. I u tom smislu mislim da kroz sve to čovjek, barem ja sam doživljavao neku katarzu. I iako se zovu suze, ja ne mislim da je knjiga tužna. Ja mislim da ona samo govori o
nekim problemima sa kojima se svi susrećemo, nekim pitanjima koje svi postavljamo, ali negde iskreno mislim da vidim i svetlo na kraju tunela. Jer zašto? Ja ne znam koliko sam, da kažem, kompetentan da im sad savete nekim autorima koji bi možda pisali i tako dalje, ali ono što jeste, ja mislim da čovjek treba da piše o onome što zna i onako kako zna. E sad, da li se to nekom svidjelo ili ne? Jednostavno je tako. Jer ne vredi drugačije. Vraća se na početak priče, kada sam pokušao da ličim na druge, shvatio sam, iz jednog razloga shvatio sam da mi ljudi neće razumeti. A onda sam sam sebi rekao, a zašto ti podcenjuješ druge ljude? Uostalom, da li ti razumeš svakoga? Pa ne razumeš. Zašto bi je iko dužan da tebe razume i ti svakoga da razumeš? Mislim da u tom smislu ne treba težiti tome, treba pokušati biti autentičan i to je lepota svih nas, zato što smo svi na neki način autentični. Ta različitost je u stvari lepota celog sveta. I onda sam polako sve to oslobodio i rekao sam, to je to. Ja tako znam, ja drugačije ne znam. I kome se svidi, svidi, kome ne. I to je u redu. Jer, što kažu, i čovjek koji kaže da mu se ne sviđa, on je uložio u trudu to da shvati da mu se nešto ne sviđa. Mislim da je najgore za svakoga, nekoga ko piše, ko želi nešto da podeli sa svetom, da onaj ko čita, konzument umetnosti, bude ravnodušan. Ja mislim da je to mnogo gore nego da kaže meni se ovo ne sviđa ili ja ovo ne razumem. To je sve potpuno u redu. Čak i ako ima potpuno drugačiju poruku, vi recimo ste odmah primetili u ovoj pesmi taj jedan moment. Možda to nije bila moja prva misa. Postoje dve stvari. Ono što autor želi da kaže i subjektivni lični odnos, da kažem čitaoca ili kako neko vole da kaže konzumenta umetnosti. Ja mislim da su oba tačna. I da je to lepota kod umetnosti, da li kod zbirke poezije, kod romana, kod filma, kod neke pesme, slike. Ušte nije slike, šta god. Ja mislim da je ona zato veličanstvena, zato što vam daje tu slobodu i mogućnost da vi sami interpretirate, da ona u vama proizvede emociju. Mislim da je, ja sam bar se trudio i rekli su mi mnogi da je dosta emotivna i da emocija kada je intenzivna ne mora nužno da bude tužna, ljudi to povezuju. Recimo, ja sam pročitao Milana Marković knjiga Suze, Bože, Deca, koja je nagrađena Inovom nagradom, je jedan roman u stihu. Za mene je to bilo zanimljivo. I ona govori o autističnom svom detetu i tako dalje, da sad ne dužim. Uglavnom, ona je toliko snažna emocija. Na mene je ostavila utisak, ali ne bih rekao da je baš tužna. Samo da je intenzivna i da je jaka, a to je važno. Tako, i ja bih samo dodao, umetnici se ne trebaju dodvoravati publici. Trebaju ostati svoji i to je jedino ispravno. Pa, kada sam pričao sa gospodinom Stojičićem i tome, on kaže, meni kaže, vidi, Branko, kaže, ako tvoja knjiga dođe do jednog čovjeka i oplemeni mu dušu, tvoja misija je uspešna. Tako je. I ja sam prvo malo zastao i rekao, pa da, to je to. I nema veze da jedan čovjek, to je to. Ali pitanje imam pred kraj za jednu osobu koja je najvažnija. Kako je sestra reagovala? Pa, da kažem, dosta emotivno. Prvo da sam znao da će tako drago je možda ne bih napisao. Bilo je tu neki suze, ali naravno ne, da kažem, suze iz tuge. Ona je užasno posebna, veoma je važna osoba u životu, jedna predivna osoba koja mi je puno pomogla. Imamo neku neobjašnjivu povezanost, različitu odnosu kao što imam sa bratom. Ipak smo, da kažem, ja ne znam sad za druge ljude, ali ja sam zahvalan Bogu svaki dan što imam sestru. Mislim da su ljudi koji nemaju sestru nekako uskraćeni za tu neku sestrinsku ljubav. Mislim, to je to i moj brat. Bratska ljubav je jedno, ali sestrinska ljubav je nešto potpuno drugo. Kao i roditelji za ćerke? Tako je, ono, ta ima ta čuvena majka, sin, otac, ćerka, tako da, ali ovo je, mogu da kažem, s pozicije brata, tako da sam počastvovan i privilegovan što sam njen brat. Ja bih dodao za moje sestri, ovim putem ih pozdravljam. Da, također. Da su mi zaista na srcu, a hoću reći roditeljima su ćerke bolja deca nego sinovi. Tako kažu, ja se s time slažem, ja ću se složiti. Morao bi pitati roditelje. Evo, ja se slažem, recimo, na neviđena. Ja mislim, nije da neviđena. Zašto da ne? Branko, stvarno mi je jako lepo bilo slušati vas. Nisam previše trenutno da vas prekidam pitanje, jako sam pripremio neka pitanja, ali rekao, lepo je slušati i iznenadili ste me veoma pozitivno. Pa hvala. Jer, eto, za kraj bih hteo samo da ostavim poruku umjesto moje vama.
i kameru, da se na taj način odjavimo i pozdravimo gledalce. Šta biste vi poručili? Pa gledalce? Ja bih, evo, ako dozvolite, možda pročitao tu pesmu Suze koja je bila inspiracija Absolut. Za ovo. Ako je to u redu... Ne može nam biti bolje odjava. Ok, evo, sad ćemo samo da je nađemo. Eto, ja ću, dok vi ne pronađete, samo da ponovim još jednom. Sa nama je u gostima bio mladi gospodin i pesnik Branko Cebalović, koji je došao iz Vrbasa u Novi Sad u emisiju Dunavsko popodne, specijalno zbog nas. I hvala mu na tome. A sada slušamo pesmu naslovnu za njegovu knjigu Suze. Zašto plačeš, srce moje? Zato što je danas dan za plakanje. Zašto plačeš, dušo moja? Zato što danas treba plakati, jer je dobar dan za to. Zar se ne plače kad si tužan? Nisu suze loše čak i kad iz tuge dolaze. A suze radosnice? Suze su suze. Oni koji olako shvataju suze, oni ih ne poštuju. Jer kad se plače na ovakav dan, te suze se ne vraćaju. Radost je svačija tuga, samo tvoja, rekli bi oni. Ali tuđa tuga zna da boli snažnije nego svoja. Zato ni tuga nije samo tvoja. Tvoje suze mogu da raduju i da rastuže druge. Samo najhrabriji mogu da plaču kad je vreme, na dan za plakanje. Reku suza možeš da isplačeš u nevreme, stalno će se vraćati. Kada dođe dan za plakanje, suze čiste i srce i dušu. I tada možeš svaku suzu razumeti i sa njom se oprostiti. Jer suze nisu slabost, već blagoslov. Zato poštuj svoje suze, a i tuđe, jer i one su tvoje. Bravo, Branko, hvala još jednom na vremenu. Hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Također.